Vreme je da čujemo i neke važne vesti iz ekologije. Donosi nam ih kolega Ognjen Petković. Pozdrav svima! Vreme je za vesti iz ekologije. Oni nam ovoga puta stižu sa raznih strana sveta. U Kini je tigar ugrožena vrsta. Kako bi očuvali i povećali populaciju, tamo je nedavno napravljen vrtić za tigriće. To bi trebalo da im pomogne da se naviknu na prirodno okruženje i da se lakše vrate u divljinu. Svakom tigru je potrebno najmanje 70 kvadratnih kilometara šume. Puštanje južnokineskih tigrova nazad u divljinu zahteva zaštitu ogromnih površina šume i njenog ekološkog okruženja da bi opstali kao vrsta. Kompanija Samsung nastoji da poveća udeo reciklirane plastike u svojim uređajima do 2030. 50%, a do 2050. 100%. U Libanu je pronađeno rešenje za sprečavanje nastanka divljih deponija, a tamo su pre samo par godina nicale planine pune smeća. Jedan gospodin je počeo da skuplja smeće koje se može reciklirati od kuće do kuće svojim automobilom, a onda ga odvozi u objekte gde se taj otpad sortirao. Nakon toga je čak počeo da kupuje smeće od ljudi i plaća im po kilogramu. Mnogi su se priključili toj akciji, a novac je doniran dobrotvornim organizacijama koje brinu o starijim osobama, obolelima od raka ili bankama hrane. Dakle, zahvaljujući ovom konceptu, mnogi ljudi su se zaposlili, drugi su počeli da zarađuju za sopstvenom smeću tako što su ga prodavali. Za jedan dan su u proseku skupi 1200 kg smeća dnevno. Sada tu dolaze deca da nauče vrste reciklaže, šta treba reciklirati, šta ne treba reciklirati i zauzvrat dobiju novac kada donesu otpad. To bi bilo to od ovih ekovesti. Vidimo se sledeće srede u novim, još boljim ekovestima. Ćao!